A mi nastavljamo dalje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić našao se na udaru britanskog Guardiana i to samo zato što ne da na Srbe i Srbiju. U redakcijskom komentaru koji je poznati britanski mediji objavio na svom portalu, a koji su brže bolje potrčali da prenesu hejterski mediji iz zemlje i regiona, uključujući i niskotiražni tabloid Danas, islamističku Slobodnu Bosnu, navode se ničim dokazane tvrdnje o navodnoj izbornoj krađi na decembarskim izborima. O ovim, ali i sličnim napadima, ovog jutra govore Dejan Anđus, novinar, i Andrija Jorgić, direktor Borbe. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. I bolje vas našli. Evo, gospodine Jorgiću, kako komentarišete ovu moju najavu? Pa najava je odlična, a što se tiče, ja bih se iznenadio da je drugačije. Da predsednik Srbije nije na meti Guardiana. I to je jedna, mogu slobodno da kažem, jedna orkestrana akcija. Ništa ovo nije slučajno što se dešava baš u ovom momentu. I kada imamo i Kurtija koji izlazi sa nekim izjavama dole i kada imamo posetu zvaničnika Velike Britanije, ministra inostranih poslova, i prva poseta koju radi u inostranstvu, otišao je na takozvano Kosovo. Mislim, to je neverovatno za neke koji nisu upućeni, ali očigledno to pokazuje da je to jedna akcija i upravo ovo što pričaju, što pokušavaju da vežu predsjednika Vučića da on nešto destabiliše Bosnu i Hercegovinu, da tome slično. Mi nikada njega nismo čuli da je rekao da je Republika Srpska samostalna, nego uvek u okviru Bosne i Hercegovine, da uvek kaže i pozdravlja i muslimane, da kažem Bošnjake i Hrvate, i kaže da su Srbi, samo i Republika Srpska, jedan od činilaca Bosne i Hercegovine, kao što su tri konstitutivna naroda, odnosno dva entiteta, Federacija i Republika Srpska. I Guardian, to je agenda koju oni sprovode već više od godinu dana, gde niz tekstova koji su objavljivali, ja ne znam da ste imali prilike verovatno i da pročitate, uvek se svodi na to da je predsednik Vučić neki autokrata, da on zavodi teror po Srbiji i tome slično, a znamo da od toga ništa nije tačno, znamo da je dobio apsolutno poverenje građana Srbije na izborima, i tako se u stvari i vlada, kad dobiješ poverenje, kad imaš program, kad zavređuješ pažnju, kad si faktor stabilnosti i mira u ovom delu Evrope, a ono što se njima žuri, gde su malo izleteli na neki način, i znamo da iza Guardiana stoji jedna tajna obaveštajna služba, možda jedna od najjačih na svetu, i da se vratimo na ono što je predsednik Vučić rekao, svi su pomislili prvo na Nemačku, da se jedna ozbiljna strana država meša unutrašnje probleme Srbije i tome slično, možda se ne radi samo o Nemačkoj, možda se upravo radi o Velikoj Britaniji. Gospodine Anđus, ovako ću da pročitam. Kaže u članku pod naslovom Pogled Guardiana na zarobljenu Srbiju, problem za Balkan i za Evropsku uniju, ponavljaju se sumanute tvrdnje o Vučiću kao autokratskom nacionalisti čiji su politički instinkti skovani u Miloševićevo vreme. Pročitao sam tu rečenicu juče. Inače, nisam čitao to pisanije, ceo taj tekst, i nema potrebe da ga čitam, dovoljna je tendencija prema tome. Ja inače ne čitam toliko obimno sve te, kako bih rekao, pamflete kad izađu, znači pošto vidim i same najave šta je cilj i naslov je suština, i posle dalje u tekstu se to samo nakiti. Prema tome, to je oprobana tehnika poslednjih 100 godina, nije to ništa novo. I ne radi se sada. I sad tu imate više varijacije. Ovo što je gospodin Jorgić rekao, to je tačno. Dakle, to rade obaveštajne službe koje stoje iza novina i koje u suštini stoje iza politika. I to jeste jedno vrzino kolo. Vi možete da imate dobre odnose pojedinačno sa političarima i najmoćnijih zapadnih zemalja i da imate privatno s njima dobre odnose. Međutim, ako njima dođe naredba BFL i službi da promene stav ka vama, tu više džaba prijateljstvo, ne pomaže vam to što ste prijatelji. I time se demistifikuje i ta priča o demokratijama kao utopijama u apsolutnom smislu reči, i o tome da se civilna politika i civilni političari pitaju. Toga nikada nije bilo nigde u svetu. Ja kad kažem svet, mislim na civilizovani svet, mislim na Evropu i na Ameriku. Niti će toga biti. Dakle, nikada nije postojala politika, civilna politika, bez, kako bih rekao, uticaja, i ne uticaja, nego bez pravca delovanja, bez službi. Dakle, to je nemoguće. Druga stvar, tako je vešto koncipiran ovaj tekst. Kažem, nisam čitao, vidim naslov, vidim tendenciju i vidim šta se plasira.
a to je ono poruka. Ako budemo kooperativni za ono što Zapad smatra da mi treba da budemo kooperativni, onda taj tekst ide u korpu za đubre, to je napisao neki usamljeni autor, njegovo pravo da vidi stvari. Pojavit će se u istom Guardianu tri teksta koji će demantovati ovog autora, takozvanog, i to je to. A ako ne budeš slušao, onda ćemo da pojačamo muziku, pojačat ćemo to pisanje. Dakle, to se tako radi, to je služba i to je poruka da nema pravde. Ja se sećam Milošević iz 90. godina, mi smo u pravu. A možda smo mi u pravu, ali prijatelju to ne pomaže, što bi rekao jedan moj nekadašnji drug, koji je malo nestao sa trenutno s lica zemlje, a to je, govorim figurativno da je nestao, a to je jedno su želje, drugo su mogućnosti. Prema tome, od početka su ovi izbori bili, kako se zove, lakmus papir za tu potencijalnu revoluciju i kontrarevoluciju. Bilo je jasno da će opozicija prodavati priču o Beogradu, bez obzira na rezultate, oni će da kreiraju ovu priču o izbornoj krađi, ići će se na štrajkove glađu, ići će se na omladinu na ulicama na koju policija ne sme da diže palice i tako dalje. U sklopu toga je i ovaj tekst, dakle to je, nema potrebe uopšte da analiziram rečenice, pošto je kompletno sve izmišljotina i bajka. Ali, kako se zove, to je u funkciji ovoga o čemu vam ja sada govorim. Sad treba biti pametan, da završim, i videti kako izaći iz svega toga, dakle kako zemlju provesti kroz cile i haridbe, nastaviti dalje sa ekonomskim oporavkom zemlje, sa dobrim odnosima sa svima u svetu, pre svega sa Zapadom, a odbiti ultimatume. I pitanje je od koga opet stižu ultimatumi, opet se vraćamo na to. Koliki je udeo oficijalne politike, a koliko delovi službi forsiraju taj pritisak i te izmišljotine o Aleksandru Vučiću. Ali, gospodine Jordiću, koliko ovakav jedan tekst može zapravo da otvori oči? Nama je otvorio oči. Mada mi držimo oči otvorene već punih 10 godina. Vrlo smo oprezni, znamo kad odemo negde i kad razgovaramo sa nekim i nikada nismo odbili nijedne razgovore, pregovore, dogovore. Uvek smo čak prvi pružili ruku. Ali kome smeta stabilna Srbija? Mnogima. Kome? Mnogima, pa i našem okruženju, a i velikim moćnicima, odnosno silama. Oni žele, i zato je sad malo, da kažem, pojačan intenzitet svega toga i ovo što je predsednik i najavljivao, upravo se negde i osjeća da će ovaj rat u Ukrajini da se završi u toku ove godine. Ako ništa, bar će ti frontalni sukobi da prestanu. Šta je poenta? Poenta je šta posle toga? Mi ćemo tu problem imati sa Ruskom federacijom. Ruska federacija ima svoje pretenzije prema delu Ukrajine, ali tako? Sve treba da nazovemo pravim imenom. I tu je izvršena određena agresija. Neko možda je zove intervencija, ali je ona učinjena na tlu suverene zemlje. Da li će i Ruska federacija oko priznanja takozvanog Kosova da odigra neku svoju ulogu, ali ono što njima najviše smete, ono što sad pokušavaju upravo da nam stave usta, pokušavaju da nas na neki način pritisnu, zato su im ovi izbori u Srbiji, zato je narod u Srbiji shvatio ovo, kao vrlo važne izbore, možda i najvažnije do sada u poslednjih 15-20 godina, gdje su dali puno poverenje listi Srbija ne sme da stane. Da su ovi imali malo više glasova, mislim na ekipu okupljenu oko Đilasa, verujte mi, pitanje dokle bi to dovelo. I oni bi tu imali u stvari one saborce koji bi im dali podršku, koji bi možda preko njih i uspeli nešto da ostvare po pitanju nezavisnosti Kosova. A u ovom slučaju imaju protiv sebe predsednika Vučića i Srbiju, koji je jasno rekao, ne jedno, rekao je na svim relevantnim mestima, Srbija nikada neće priznati takozvano Kosovo i protiv smo stolice Kosova, takozvano Kosovo u Ujedinjenim nacijama. I mi se držimo toga. Oni nama daju šargarepu vezanu za Evropsku uniju. Ne treba oni nama da nude Evropsku uniju. Pa mi živimo u Evropi. Mi smo svesni svog okruženja. Mi smo tu. Znači, to što ne želimo da uđemo u NATO ili ćemo ući u nekom momentu, ta vremena će doći ili nikada neće doći. Ali mi živimo tu i pokušamo, pogotovo sa našim okruženjem, sa našim susedima, da imamo dobre odnose, da stvaramo neka nova prijateljska, da otopljavamo poput Mađarske, sa kojima nikada nismo u istoriji imali nikakve odnose. Sad imamo prijateljske odnose i to ne prijateljske odnose u odnosu država sa državom, nego stvaramo ono što je mnogo jače. A to je predsednik Vučić svoje lične odnose sa predsednikom Orbanom. I tako treba i da nastavimo, možda da otoplimo odnose sa Francuskom i tako dalje. A ovo što se tiče Britanije, da nam nude neki ulazak ili ulazak,
da će oni nešto, pa oni su izašli prvi iz Evrope. O čemu mi pričamo? Znači, nemoj oni da nam priče ono što ćemo mi da radimo, mi smo svesni gde nam je mesto i pronalazimo puteve. Mi više nemamo autoputeve što se tiče našeg ulaska u Uniju i bilo šta. Provlačimo se nekim stazama, kupujemo neko vreme, razgovaramo i ja mislim da će vreme za koju godinu i doći, da ćemo moći otvorenije da pričamo o tome i da će imati još više partnera na zapadu, pa i među onima koji su priznali takozvano Kosovo. E sad, gospodine Anđus, gospodin Jorgić je rekao da postoji mogućnost da nestabilna Srbija ide u korist pojedinim zemljama u regionu. Zar nije sad nestabilna Srbija onda i nestabilan ceo region, Balkan, na primjer? Zanimljivo je pitanje, moram da priznam, nezgodan ste sagovornik, mi nemamo vremena ovu vrtešku da i ovaj ringišpil da do kraja raščlanimo. Prvo gledam ove snimke, malo sam odsutan dok je kolega Jorgić izlagao, slušao sam, ali sam, odvukla mi je pažnju ova scena, Marinika Tepić i ovo. I sad tu imate nekoliko scenskih prikaza, dakle i ta njena podignuta pesnica, što je, ne znam, nije aluzija na nekadašnji otpor i tako, i Nelson Mandela i to, te dignute pesnice. Pa onda na Ćirilici je napisano krupnim slovima, ne pristajemo, da bi ispalo da je to prosrpska koalicija, kao nismo mi tuđini. Pa onda imate zastavu Evropske unije, tamo poruka Evropske unije, mi smo ti koji ćemo da ispunimo sve što treba. Dakle, ako gledate scenski skup i način na koji oni nju drže ispod ruke, da ne padne malaksala. Da, pa nikako suze da krenu. Mislim, nju projektuju, očigledno bi ona bila ta premijerka i tako dalje. To je potpuno jasno kao da. S druge strane, to određene zapadne službe forsiraju da pokažu, evo, to je alternativa ako ne budete poslušni. Dakle, poništit ćemo rezultate izbora, ne postoji ništa, ovo je to. I oni su njima rekli da glume i da održavaju, kako se zove, tu tenziju. Nije važno uopšte pred koliko ljudi se obraćaju. Da li je to tamo 30 ljudi, 50 ili 500. Dosta je širok kadar. Može da se lako zaključi koliko je ljudi. Dakle, nema potrebe za spinom. Znači, lepo se vidi. Dakle, ne radi se o tome. Vi ste tu da držite tu tenziju. To je moja stara teza o revolucijama. Dakle, možete da se slikate sa 200.000 demonstranata na ulici ako ne postoji dozvola iz belog sveta da se desi prevrat i preokret, a isto tako može da leži opasnost u 500 fanatizovanih demonstranata koji vas, ne znam, ja okruže i onda dođe do tenzije, još ako neko pogine, ali pričali smo o Majdanu i tako dalje, s tim da ja imam suprotna uverenja vezano za Majdanu od većine vaših sagovornika, ali govorimo o samoj tehnici događaja. Znači, ja imam suprotno uverenje u smislu da li je opravdano ili neopravdano, jer možemo pričati o ruskim režimima, dakle imate poslednji neki serijal o Staljinu gde je 100 miliona ljudi prošlo kroz istrage, znači zapravo svaki drugi stanovnik Sovjetskog saveza. Ili recimo da je 15 miliona ljudi umrlo od gladi u roku od 2 godine, 33. i 34. godine. Ili recimo da se ne zna brojka pobijenih u njegovim gulazima, između 8 i 40 miliona, pa se brojka zaustavlja negde na 20 miliona. Prema tome imate 35 miliona mrtvi, dakle 5 Hitlera koji su napali Nemačku. Da ste 5 Hitlera poslali, ne bi bila toliko žrtava koliko je Staljin kao omiljeni vođa, kako se zove, tamo pruzroko. Dakle, oni su meni vrlo problematični sa stanovišta njihovih režima. Kad pričamo o Rusima, ja sam tu vrlo rezervisan. Isto tako, zbog čega vam ovo pričam, zato što sam rezervisan po pitanju ishoda ovoga rata. Ja ne verujem u tu rusku pobedu, niti da će oni izaći na evropske granice i da će nestati Ukrajina. Lično ne verujem u taj ishod i vidim da to sve ide u pravcu o kome sam ja govorio još na početku tog sukoba ili rata. A šta mislite, kako će ići? Kako će izgledati ishod? Oni ne mogu da idu dalje od ovoga što oružano drže već godinama i tu se ništa nije desilo novo ovim ratom, taj istočni deo. Oni ne mogu da prodru dalje ka Kijevu, a pogotovo ne mogu da izbiju na granice srednjoevropskih država. S druge strane, Zapad, nemate tu neko veliko neprijateljstvo osim samo jedne stvari, a to nije mala stvar, a to je što oni traže to priznanje Kosova. Znači, tu se lomi se sve ostalo, da su oni zaverenici zato što su masoni, protestanti, katolici, ovo, to sve pada u vodu, to sve besmislice. Ovde se radi o geopolitici i radi se o tome da su oni napravili tu državu Kosovo i da su se pozvali na agendu o činjenju ratnih zločina i da je pravo naroda na odbranu i međunarodne zajednice od nekoga, kako se zove, tiranina,
tu su napravili priču o Miloševiću i vrlo je zanimljivo da se priča završava tu oko Kosova. Dakle, ja kad bi bio sada zlurad, ja bi pričao, oni mogu da otvore tako i Sandžake i Vojvodine i tako dalje. Dakle, zaustavlja se priča negde na Kosovu i to je ta negde poruka, kao prihvati tu racionalnost, kao prihvati to. To je poruka koju oni šalju Aleksandru Vučiću. Znaju oni da su rezultati izbora demokratski, znaju da je on demokratski lider, znaju da je sada ubedljivije pobedio, iako se nije kandidovao on personalno, kao nisu bili predsjednički izbori, ubedljivija je pobeda nego prošlogodišnja, i republička, i gradska, beogradska, a neću da pričam o ostalom lokalu, znaju da ne postoji nijedan prigovor, da sada se ne ponavljamo, na biračkom mestu ne postoji nijedan sporni zapis, jeste, dakle, njihova zavera na svu sreću našu srpsku nije prevelika. Znači, ne ide na uništenje srpskog naroda. Nije izraelski pokušaj, ovo što im je rekao Netanjahu, preselit će ih u Kongo. I poruka šefa Mosada. Neće se završiti tamo rat dok ih ne presele u Kongo. Razumete, svih 2,5 miliona u Gazi. Znači, to je zvanična agenda Izraela, zvaničan stav. Čak su odabrali zemlju, Kongo. Znači, čak su o tome javno rekli, im Netanjahu je ovo. Znači, na svu sreću nije to u pitanju, ali ta kost u grlu je, da završim time, Kosovo i Metohija i tu leži zbog cela priča. I zato je doziran tako napad. Dakle, nema nikakvih sankcija, Vučić nije Milošević, Vučić nije tiranin i tako dalje, nego samo u po nekom lažnom tekstu koji može da se kaže, taj urednik može kaže, ma ja sam to pustio, to je jedan autor, imam tamo 30 autora, pa taj to tako vidi, znači 25 autora će napisati suprotno. Prima tome, drži se pritisak na jednoj određenoj niskoj, kako bih rekao, rezoluciji, ali je poenta oko Kosova. Dakle, polako se približavamo toj tački dnevnog reda. I ja postavim pitanje šta je rešenje. Jer imate i ove što su za rat. I to je ono zbog čega pričam da je Vučić u nebranom grožđu, u smislu da nikad ne bih radio njegov posao. A na svu sreću za Srbiju on radi taj posao. I ponovo je dobio legitimitet i ne samo sad. Poverenje naroda, da. On je dobio predsjedničke izbore prošle godine, tu nema nikakve priče, znači narednih 5 godina, to smo rekli u startu, i sad 4-godišnja vlada, što bi on rekao, mačko rep, ovima. Prema tome, tu leži cela poenta priča, oko tog Kosova i to je to. I zato je sve to ovako dozirano. Vi nemate, kako bih rekao, preozbiljan napad, ali imate jasne poruke. A ovde pojedinci, oni bi, kako se zove, ponudili svoje usluge i zna se šta bi bilo poslano. Oni bi posle toga hapsili, svetili se i to je to. To je jasno kao dan. Tu nema mirne priče. Ja apsolutno bih se složio sa gospodinom Anđusom da je Kosovo i Metohija u stvari prioritet što se tiče njih i njihovog rešavanja i načina koji vrše pritiske. I ono što je glavno, šta su pokušali? Pokušali su da nas uvuku u ratni sukob, u oružani sukob, da se umeša vojska Srbije. To bi onda značilo ovaj rat sa NATO-om. E, to je bio pokušaj, radili su to na sve načine. Da li je opozicija htela možda građan da izazove građanski rat? Pa ima i toga. Znači, nemoj uopšte da sumnjate u to. Vidite, oni kad krenu u nešto, oni dobiju, zacrtaju nešto u agendi. A da je to opet došlo, mislim, sa zapada. Vi se sećate da su oni o krađi izbora pričali pre nego što su raspisani izbori. Onda su tu tenziju pojačali za vreme izborne kampanje i na kraju su pričali o tome i nakon zatvorenih biračkih mesta. To je njima u agendi zacrtano da rade sad destabilizaciju. Oni su obećali negde. Mi dobro znamo gde su oni išli na razgovore. Pa nisu čak ni krili u jednom momentu. Bili su u Bundestagu, tako bilo. Vratili su se zadovoljni razgovorima. Šta će ti u Bundestagu? Od koga ti tražiš podršku? Pa da treba da dobiješ podršku građana Srbije, a ne da ideš po okolnim zemljama. Onda su bili jedna ekipa, to smo malo ispod radara zaboravili. Bili su u Londonu. Na ozbiljnim dogovorima. Šta su se oni tamo dogovarali? Zašto oni ispričaju šta su dogovarali? Šta su kome obećali? I onda imamo epilog ovde, ja neću da licitiram da li je bilo 1500 ljudi, to nije ni bitno. Izašli su neki ljudi. Neki nezadovoljni. Dobro, ali u oči sami predizborne kampanje bili su u Nemačkoj. Jeste. Pa u Bundestagu su bili, o tome pričam. Pre toga u Velikoj Britaniji. I onda taj deo ljudi koji su bili, došli da izraze svoje nezadovoljstvo, oni su i taj mali deo ljudi zloupotrebili. Zloupotrebili. Oni nisu došli da ruše Beograd. Oni nisu došli da pale nešto, da bacaju baklje, da razbijaju ono skupštinsko zdanje. To ne ide tako. Pa vi, ja uvek volim da ispričam. Kod mene je to veče došla vremešna gospođa koja je inače stara Beograđanka, živi u bloku 45. Ona zna o kome pričam.
Došla je kod mene, inače glasa za opoziciju godinama, to je kod nje tako familijarno, treće koleno, inače Beograđanka, i ona je došla kod mene sva onako, čak se nekad malo i, ajde da kažem, žučnije razgovaramo kad imamo razmenu mišljenja. Ona je došla razočarana i kaže, ja sam im dala poverenje, ali ja nisam glasala za ovo. Oni ruše moj Beograd, to je njen Beograd. I to što ona živi sticajem okolnosti u ulici Jurija Gagarina, ona je imala stan u centru Beograda. Ona je zbog svoje dece promenjala taj stan, prodala da bi omogućila i svoje deci na periferiji Beograda da imaju gde da žive. Da svi imaju po jednu stambenu jedinicu. I u čemu je problem? A su to ovi što žive u Sorčinu, neki drugorazredni Beograđani, u Besnom Foku, Ritopeku, ajde da nešto da ne zaborim, Borča, Ovča, u čemu mi pričamo to? I ona je razočarana time i kome je dala poverenje. I verujte mi, ako se ponove izbori u Beogradu, ja još uvek verujem da će Nestorović naći način ili neko od njegovih saboraca da da, ako ništa, manjinsku podršku listi Beograd ne sme da stane, da nećemo ići na nove izbore. Ukoliko odemo na nove izbore, vidjet ćete onda pravu jačinu da i ovi ljudi, upravo i ova gospođa o kojima sam pričao, neće dati podršku onima za koje su glasali, jer nisu ispunili ona očekivanja koja su ovi njima dali. Ali tu negde govori i mali broj ljudi na protestima. Pa mali broj ljudi je na protestima, pa ljudi ne žele. Možda zamislite kad neko kaže Beograd mora da stane, debre da stane. Ili ja ću da rušim Beograd, ja ću da rušim spomenik Stefanu Nemanji, ili Beograd na vodi, ili zaustavit ćemo Expo, nećemo da gradimo metro. Ali kako nekome može da smetaju ovoliki broj izgrađenih puteva, na primer, ili Beograd na vodi? Znate zbog čega im smeta? Zato što su to kontraši. Uopšte se ne radi o tome, pa i oni se kreću ovim putem, pa više sede u Beogradu na vodi nego nas dvoje piju kafu. I kažu da je najbolja kafa u Beogradu na vodi. A vas dvoje sedite? Znači, nikakav problem. Pa sedimo, da. Mislim, dešava se, ima lepo je vreme, čovjek sedne, iskoristi ove lepe dane u oči Božića. I sa druge strane, šta imamo za epilog? Žuta patka, šetali su mesecima po onom kijametu, snegovima, vetrovima i tako dalje. I šta imamo za epilog? Beograđani su zloupotrebljeni. Dali su im podršku, a oni se aktivirali kao politička partija, ušli u parlament, zauzeli svoje pozicije, vedri oblače, primaju plate. Pa ste glasali za to? Pa naravno da niste, a najviše vremena provode u Beogradu na vodi. I ti ćeš da rušiš ono što sam ja zidao, umjesto da kažeš, evo, Andrija, sa zido si 10 spratova, ja ću još 5, da ne Beograd bude i lepši, i viši, i sve ono što ide uz to. Ne, on će da sruši moju zgradu. Pa nećeš ti da rušiš ono što sam ja zidao. Ti ruši ono što si ti uradio. Treba se razvijamo. Meni deca žive ovde. Verujte mi, ja sa mladima najviše volim da pričam, da čujem njihova razmišljenja. Ima tu stvari koje ima prostora se poprave i tako dalje. Ali oni žele da žive u svom gradu. Ovo što radimo sada, počevo od tih stadiona, pa kompletne infrastrukture, pa i tih puteva, mostova koji spajaju, pa mi stvaramo preduslove da nam deca ostanu ovde da žive. Da imaju izbor, ne da idu po belom svetu, nego da imaju izbor i da ostane u Srbiji i da motivišemo one koji su davno otišli da se vrate u svoju zemlju i svoju pamet stave na raspolaganje svoje zemlje. Evo, tome se radi. Znači, više da damo sebe, a Beograđani bi na ponovljenim izborima pokazali u stvari gde je mesto nekima koji su zloupotrebili 17. decembra. Gospodine Anđus, i u predizbornoj kampanji, ali i nakon izbora i sve, konstantno slušamo o notornim lažima o predsjedniku Aleksandru Vučiću. Da li će stati sa tim? Kako da vam kažem, ovde vrtimo se u krug. Ja potpisujem svaku reč što je kolega Jorgić rekao. I pokušam da kažem nešto novo, dakle neku novu temu da otvorimo, da se ne vrtimo u krug. Neće stati, zato što je to profesionalno njihovo zanimanje. Tu se čak ne radi ni o njihovom mišljenju. Ja ih poznajem dosta pojedinaca iz tih redova. I to uticajnih pojedinaca. Dakle, iz tih redova. Znači, oni privatno misle sasvim drugačije o samom Aleksandru Vučiću. I kao ličnosti i o ome što radi. Ja to znam jako dobro iz moje, kako se zove, slavne prošlosti. Ali jednostavno to je, kako se zove, zadatak, to je njima posao. Dakle, oni u četiri oka mogu da vam kažu i da je Vučić dobar čovjek, i da je Vučić dobar prijatelj, i da Vučić dobro radi i tako dalje, i da ima energiju, i da ima znanja, i da ima, kako se zove, obrazovanje i sve živo. Čak su u stanju da s njim vode vizavi korektne razgovore, ali jednostavno to je zadatak. I vraćamo se na to. Mislim, ja ne dam 5 para na te demonstracije i tako dalje. Dakle, i kad kažemo taj eufemizam zapad, a ja sam pristalica puta Srbije na zapad, to svi znaju. I
pristalica sam Srbije u Evropskoj uniji. Ja ne vidim drugi put, niti drugi put postoji. Možda Britanija može da izađe, ovo što je kolega Jorgić, to je tačno, iz Evropske unije. To za Srbiju ne važi. I za ostale zemlje Jugoslavije. Znači, naš put je Evropskoj uniji, a kako se zove, zaustavit ću se na tome oko NATO pakta. Dakle, kad kažemo Zapad, mislimo na Amerikance. Ja se trudim uvek u javnim nastupima da, kako se zove, pomognem srpskoj politici i toj našoj poziciji prema Americi. Dakle, toj našoj izgrađenoj novoj poziciji, posle onolikih sukoba. I vidim da su stavovi ambasadora Hilla, a to su stavovi Amerike, više nego pozitivni. I nemojte sada da vam nabrajam na koliko primjera. Od Open Balkana do događaja u Banskoj. I do ovoga što Hill priča nakon ovih izbora. Šta ćete više? Znači, treba biti oprezan, locirati od kojih službi dolaze provokacije i napadi, ali biti, kako se zove, pribran. I kažem vam šta je problem. Problem je što je Amerika i najznačajnije zemlje Zapada što su priznali Kosovo i Metohiju. I tu leži ta cela zavera. I oni smatraju da je ova opozicija šarlatanska i da je Vučić pravi igrač. Ali jednostavno njima je to u agendi. Oni su to priznali i onda kažu ovima, budite tu za svaki slučaj na ulici, mi ćemo sada da razmislimo i tako dalje, šta i kako da. I zato sam ja odmah u startu rekao da oni čekaju januar i februar mesec. I zato ovi služe na ulici. I ta priča o Beogradskim... A što očekujete u januaru i februaru? Pa ako oni budu pojačali napade, odnosno zahteve za priznanje Kosova, vi ćete imati more tekstova, kako se zove, kako su izbori neregularni, kako su zapravo iz Bosne dovedeni birači i sve ovo ostalo što slušamo. Ponovit ćete. Jeste. Dakle, vrlo je nezgodna situacija. Radi se o Kosovu i Metohiji. I ne postoji ni pravda, ni demokratija, ni Bog Otac. I vi možete se upinjete koliko god hoćete, ko Slobodan Milošević, ja sam u pravu, ja sam u pravu. Ne vredi, brate, ne vredi i prijatelji. Imate hrvatsko-slovenačku politiku koja to pokazuje. Vučić je racionalan. On jako podsjeća na Tita, to je jedino što je bilo dobro kod Tita, ta racionalnost. Znači, ono što bi ja rekao, Tito nije bio klinički lud, vi ste imali u tim partizanima i ludake. Znači, oni što bi posle streljali u nedogled, on je rekao dosta, 44. što sam pobio, sad idemo malo drugačije. Shvatate, znači, okrenu ih na traške u beli svet. Dakle, oni što su držali Šmajsere, posle toga su ga podržavali, upravo si druže Tito i za to. Znači, vi morate da imate elementarno normalnog vladara da biste, kako se zove, mogli da sprovodite politiku. I sada, nakon egzibicioniste, kao što je bio Milošević, znači donekle bio samo upravo ostalo egzibicionizam, potpuno van realnosti, pa nećemo da pričamo o Koštunici, dakle jedan smešan lik koga su isto oni isprojektovali, Đinđić ga izbacio na površinu, mi smo dobili, kako se zove, predsednika, državnika koji je ono klinički normalan, dakle koji zna čovek šta treba da se radi i u ekonomiji, i u infrastrukturi, i u spoljnoj politici, i u unutrašnjoj politici. Međutim, problem je, kako se zove, to što je Amerika, što Amerika stoji iza tog projekta države Kosovo. I ništa drugo nije. I problem je što nama Rusi ne mogu da pomognu. Znači, oni mogu da to ne priznaju u Ujedinjenim nacijama, ali vojnički, fizički na terenu, pošto se ovde spominju i određeni termini, mogućnost sukoba rata, građanskog rata tu u Rusiji, nemaju šta da traže. I mi imamo neodgonetnu događaju u Banjskoj, da vas podsjetim, još uvek. I ceo taj trik sa snimanjem iz drona i da skida od svih tamo, kako se zove, gerilaca, masku upravo Radojičić, da samo njega prepoznaju. Znači, imate, i ta istraga se vodi i pitanje dok je ona i kako je došla. Prema tome, treba, kažem, biti oprezan. Sve je jasno ko dan. Mislim, meni je besmisleno da komentarišem tu lakrdiju, te takozvane demonstracije, štajkove, glađe, o tome sam zaista već mnogo puta rekao. I besmisleno mi je da komentarišem pamflete iz Guardiana koji se bočno plasiraju i da se prati reakcije, da bi ovdje imao ko to da prenese, nego dajte da vidimo suštinu. Suština je što Amerika i 4-5 vodećih zemalja Zapada s kojima mi imamo izvanredne odnose, kojima je Vučić izgradio izvanredne odnose, Nemačka, Francuska, Italija, Britanija, stoje iza države Kosova. Oni smatraju da je to realnost i da mi to moramo da prihvatimo. I zato ove drže u rezervi. Znači, mislim da nekoga zanima u Vašingtonu i Londonu, kako se zove, šta je bilo na zapisniku
i ko je prijavljen na adresi od birača. Dajte, molim vas. Gospodine Jorgiću, može li nam stvarno Sjedinjene Američke Države biti prijateljski nastrojene? Pa mora da verujem u to. Ali mislim da i njihovi potezi unazad nekoliko godina, pogotovo posljednje dve godine, ipak pokazuju da postoji neko otopljavanje odnosa i ovo što je i gospodin Nađu spomenuo, da je njihove izjave i retorika se potpuno promenila. I drugo, u politici ne možete vi ako sad započete neki proces otopljavanja, to u roku 24 sata sve med i mleko. To je proces koji traje. Drugo, i neki razgovori koji se vode, nisu sve za oglasnu tablu. Vode se neki ispod žita, dogovaraju se na ovaj ili na onaj način, a epilog toga i plodove toga možemo da ubiremo tek za neki period, ajde da kažem, možda i posle ovih... Možda u novembru, posle izbora u Sjedinjenim Američkim državama. Iako ja mislim da politika Sjedinjenih Američkih Država, kogo dođe na vlast, da li bio Trump, Biden, neko treći, neće previše da se promeni, bitno je da smo mi okrenuli to u nekom pravcu, da jednostavno smo i mi svesni, bar smo postali svesni, da kompletno naše okruženje, mi smo se probudili jedno jutro i ne postoji Varšavski pakt. Sve su NATO zemlje. Znači, moramo budemo svesni u kom okruženju se nalazimo. Da nema više mnogo ni manevarskog prostora. Mi živimo u centralnom delu Evrope. Znači, tu stvaramo ono što sam i rekao, prijateljstva, družimo se, dobijamo podršku, a sa druge strane, te vodeće zemlje Evropske unije i Zapada nikada neće otpriznati takozvano Kosovo. Za njih je to završena stvar. Za nas nikada neće biti završena stvar. Za njih to jeste i tu mora da pronalazimo gde možemo da se približimo, šta možemo zajednički da radimo u tom nekom otopljavanju odnosa, a ono što je najbitnije da obezbedimo našem narodu na Kosovo i Metohiji, ako ništa, bar više prospavanih noći u narednoj godini. I evo, za kraj moram da vas pitam, 2024. godina je godina negdje izbora. Idu prvo sad na Tajvanu, pa onda u Moskvi, pa Sjedinjene Američke Države. Koliko će to sve uticati na nas i da li može to da utiče? Imamo i u Hrvatskoj i tako dalje. Dobro, malo pre ste rekli, da, rekli ste vrlo indikativnu rečenicu, a to su američki izbori u novembru, što može da se poklapa svojim zahtevima za ponovljenim izborima u Beogradu. To je ovo što vam ja pričam, dakle, da se sačeka januar, februar, pa da nam ponovo isporučuju na sto nešto tipa Ohridskog sporazuma i onda da se ta priča razvodnjava i da se vrši pritisak na ovog Nestorovića da slučajno ne uđe u koaliciju sa vladajućim strankama, sa SNS-om i SPS-om. I zato je ta priča na Beogradu i zato je projektovan i Miki Aleksić i zato je tu Srđan Milivojević i tako dalje. I oni su ozbiljni, kako se zove, ozbiljni protivnici, ozbiljni igrači. Dakle, to je potpuno jasno. Dakle, ovo rade isto, kako se zove, pod lenjirom matematički. Dakle, sve je proračunato, nema tu nikakvih emocija. Dakle, tu samo naivne pristalice, možda ako ih ima, verovatno ih ima, pa onda oni kao nešto tu luduju na ulicama, pa kao nešto srčano, pa puštaju suze. To su ljudi koji veruju u štrajkove glađu, koji veruju u te slučajnosti i tako dalje, u te romantične predstave političke, a Ivanho, Robin Hood i ovo, toga nema. Toga nema u realnoj politici. Tako da, vidjet ćemo kako će to da izgleda, to ste u pravu. Ponavljam još jednom, dakle, američka ruka je ključna, presudna, tu nema nikakve dileme i ne treba se zavaravati. I ja, kako se zove, ne volim da potpaljujem fitilj, ne volim, kako se zove, ljude da guram u lažne nade, niti mislim da stavljam omču oko vrata srpskoj politici, crno na belo, pa sad ako, sad Vučiću, ako ne priznaš Kosovo, sad treba da ratuješ i tako dalje, sad si, kako se zove, izdajni, kako si, potpisao briselski sporazum, sad ćemo da idemo da ginemo i tako dalje, to malo morgen, što tako politika može da se vodi i toga je Vučić svestan. I to je to. On je s velikom sigurnošću rekao, ja njega dobro poznajem i lično i od ranije, da će se formirati i republička i gradska vlast već sada. I pogotovo insistira, vidim, na ovoj gradskoj vlasti, što znači da je svestan svega ovoga o čemu vam ja sada pričam i zna sigurno i više od mene i ima više informacija mnogostruko od mene. I to je to, sigurno će se formirati i republička i gradska vlast i Zapad će prihvatiti to i do januara, do februara meseca i treba biti oprezan tokom ove cele sledeće, odnosno cele ove već sada kalendarske 2024. godine. Inače, dakle, floskule i to sve pada u vodu, Amerika, Zapad i Srbija
koja, kako se zove, mora da osluškuje šta te zemlje poručuju uz odnose sa Rusijom i sa Kinom, svake druge političke, istorijske i ekonomske, ali ovde moramo da budemo jako oprezni. Hvala vam na gostovanju ovog jutra, mi idemo dalje.